Ćao! Danas ću vam pokazati kako da napravite ovu sočnu piletinu koja je inspirisana kineskom kuhinjom. U njoj je specijalna ta kineska blitva pak choy koja je lepa i hrskava skoro kao rotkvice. A sve je začinjeno sosom od ostriga. Izuzetno se brzo pravi, za sve ovo potrebno vam je nekde oko 20 minuta. Ostanite uz nas. U tiganj sipajte maslinovo ulje, tek toliko da pokrije dno, dakle ne previše. Ubacite luk i ostavite da se prodinsta minut dva samo. Dodajte i celer. I nakon minut dva dodajte i pečurke. Kada je voda koju su pečurke pustile uvrela, dodajte i meso da se dinsta. I pred kraj dodate ovaj oyster sos. Njega možete kupiti bukvalno u svakom kineskom tržnom centru. Cela ova flaša košta 350 dinara tamo, dok u supermarketima košta tri puta više. Ne treba ništa dodatno da solite, zato što je oyster sos dovoljno slan. Ostavite sve da se zajedno prokrčka par minuta. I kada je ovo pri kraju, u vrelu vodu ubacujemo pak choy. Samo na jedan minut, to je veoma bitno, nemojte je ostaviti duže jer za jedan minut će ona već biti gotova, a bit će onako lepa i hrskava. Nakon jednog minuta procedite pak choy i dodajte ga u meso. I ovako to izgleda na kraju. Probajte, obavezno mi javite kako vam se dopalo.